na svečanom opraštanju generacije koja je svoje četvorogodišnje gimnazijsko školovanje počela davne 2019. godine. Davne, jer se od tada toliko toga dogodilo, a sa druge strane, dragi maturanti, kao da smo pantljike juče kačali, a ne pre 6 meseci. Život se kreće prilično brzo i ako se povremeno ne zaustavite i ne pogledate oko sebe, mogli biste to propustiti. Zato, neka vam ova današnja svečanost bude vaš pogled unazad, na godine provedene u Tesli, da biste ga zatim uperili u budućnost na puno mogućnosti. Köszöntjük Önöket ezen az emlékezetes napon, amelyen a 2019-es generációtól búcsúzunk. Végzősök, 4 évvel ezelőtt kezdtétek el gimnazista éveiteket, s azóta rengeteg minden történt veletek. 6 hónappal ezelőtt még a szalagavatotókat ünnepeltünk, olyan, mintha csak tegnap lett volna. Az élet gyorsan halad, s ha nem állunk meg, nem figyelünk oda, és nem nézünk körül, lemaradunk dolgokról. Ezért a mai esemény legyen olyan, amire örömmel visszatekintetek, mert felidézi a Teslában eltöltött éveiteket. Možda je to zbog sunca, a možda i nije zato. Ove stotine ruku, ove stotine lica, sve mi to jutros odjednom izgleda nepoznato. Možda je to, kažem, zbog sunca, a možda i nije zato. A možda je to zbog tuge, što nas obliva polako, jer ovih stotinu ruku i ovih stotinu lica više nećemo grliti jako. Možda je to, kažem, zbog tuge, a možda i nije zato. Stanite, čekajte. Pa nemojte dati da tuga sada navali. Hajde da se vratimo na onaj dan kada smo se tek upoznali. Utorak smo se prvi put sreli i do tada se nismo znali. U petak se već sprijateljili i od tada smo potrajali. Svi ste vi ovde pronašli ljude sebi slične i kada ste se najmanje nadali, stikli prijatelje odlične. A sada svi zajedno polako krećete u život pravi. Ali neka svako od vas bar mrvicu detinjstva ponese krišom u ruci i sačuva u glavi. Znači, stigli smo do kraja. A šta je to kraj? Šta se to nalazi na kraju puta? Na kraju se uvijek osjećaš kao da plutaš. Ali krajevi su prolazni, a početci večno traju. Odgovor je početak. Eto šta je na kraju. Kis Kálmán, szonett ballagóknak. Néktek ragyog ma, tiétek az ünnep. A szó, a könyv, a mosoly és a virág. Körétek gyúlik szinte az egész világ. S mi néktek adjuk búcsúzó szívünket. Az élet, mely jutalmaz és büntet, s melyben az ember örökké diák, most jelképezi zöld májusi ág, s halljuk reménytől szívetek, hogy lüktet. Szép lassúsággal búsan szól az ének. Fölrepülne, leszáll, tétováz. A sok kopott pad integet felétek. Tán könny is csordul, nem tudni okát. Elsápadva messzeségbe néztek, s a szívetek fölzeng, hogy tovább. U ime 11-aka opoštani govor pročitaće Jana Šošić i Vira Gašin. A 14. osztály nevében Jana Šošić és Ersi Virág olvassa fel a búcsú beszédet. Na čuljite uši, dragi naši. Hajde da se danas smejemo i ponosimo našim maturantima. Poklonimo im svo divljenje i zahvalimo se na odelima koje nikada nećemo skinuti. Odelima mladosti i sećanja. Moram vam, doduše manje poetično, reći da smo uvek prema vama bili malo zavidni.
Nećemo vam oprostiti nametljivo hvalisanje tom jednom, da nas krajnje beznačajnom godinom zbog koje se nazivate starijim od nas. A opet, isti smo takvi i mi prema sebi mlađima. Vaše smo časove bontona pratili pomnije od svih drugih. Za njih smo vam zahvalni, kao i za to što ste nam umjesto porodice vi bili porodica, što ste nam dosadašnje školovanje učinili zanimljivim i posebnim i što ste nam pokazali kako da uživamo u ovoj prelepoj evropskoj metropoli. Mi zapravo i danas učimo od vas, a ova lekcija zove se odrastanje, kako se suočiti sa rastancima. Jednostavno, pogledali smo u nebo i vidjevši zvezde kako sjaje, poželjeli mnoštvo želja za vas, onako naivno, detinje, srednjoškolski, kao što bismo pred neki kontrolni ili pred određene simpatične susrete na hodnicima. Poželjeli smo da svaki test ovog života, ove večne škole, položite ponosito, s osmehom. Da u budućnost zakoračite ne tražeći svetlost, već je noseći svuda sa sobom. I za kraj, poželjeli smo da svaki put kada pogledate u zvezde, prisjetite se prošlosti i vidite svoje školske dane i sve prijatelje onda stečene, a među njima i nas. Hvala vam što ste bili sa nama, jer ljudi ne umeju sami, a mi i vi nikada nećemo biti sami. Imaćemo jedni drugi. Nadamo se da smo i mi vama bar malo ulepšali ove školske dane. Nedostajat ćete nam. Tisztelt vendégeink, kedves végzősök! Kérünk, hogy most egy kicsit ránk figyeljetek. Ünnepelni és búcsúzni jöttünk. És ez most nehéz és szomorú pillanat. De mégis azt kérem, hogy legyünk büszkék végzőseinkre. Be kell vallani, hogy mindig is irigyeltünk titeket. Nem tudjuk megbocsájtani ezt az egy évet, amely bár jelentéktelennek tűnik. De arra pont elég, hogy mindig előttünk jártatok, és mi ezt az előnyt soha ne tudjuk behozni. Sajnos, ez most azt jelenti számunkra, hogy hamarabb elmentek, és most kell tőletek búcsút vennünk. Hálásak vagyunk azért, hogy családunk helyett családunk voltatok. Köszönjük, hogy hihetetlen élményeket adtatok nekünk, és érdekessé tettétek az iskolában eltöltött napjainkat. Cserében azt szeretnénk, hogy az élet elkövetkezendő próbáit, kihívásait önbizalommal és büszkén oldjátok meg. Azt szeretnénk, hogy emlékezzetek rá, hogy honnan indultatok. És végül azt szeretnénk, hogyha az égre néztek, keressétek a csillagokat az iskola fölött, és emlékezzetek az iskolai éveitekre, barátaitokra, akiket itt ismertetek meg, és örökké az életetek részesei lesznek. Köszönjük, hogy velünk voltatok, mert jó társaság, és még jobb barátok voltatok. Reméljük, hogy legalább egy kicsit mi is váltottuk nektek ezeket az iskolai napokat. Nagyon fogtok hiányozni. Molimo sada predstavnike 12. A, B i C razreda da podele svoje misli o protekle 4 godine. Govor 12. A razreda čitaju Ksenija Lazić, Maja Bitem, Suzana Kosnovski i Hana Gjereg. Govor 12. B razreda čita Natalija Tomić, govor 12. C razreda čita Dunja Stanković i na kraju će vam se jednom kratkom porukom obratiti Tara Radinović i Branka Ćosić. Kedves végzősök, kérünk titeket, hogy ti is osszátok meg velünk gondolataitokat itt a középiskolás éveitek utolsó megállójánál. Tisztelt igazgatónő, tisztelt tanárok, vendégek, és nem utolsó sorban, drága végzőstársaink! Idén minket ért a megtisztelő feladat, hogy megírjuk és felolvassuk a ballagási beszédet. Emlékszünk még a megszerpent arcokra, ahogyan 2019. szeptember 2-án sorban beléptünk a 128-as terembe, majd csendben egy padot kiválasztva vártunk az osztályfőnökünkre. Háromféle csoportba lehetett szedni az újdonsült osztályt. Voltak, akik már általános iskolás koruk óta ide jártak, voltak a nulladikot végzett diákok, és azok, akik teljesen külsősök voltak. A többség nagy kihívás elé nézett, kollégisták lettek. Távol az otthonuktól, szüleiktől és régi barátaiktól egy idegen városban találták magukat, de szerencsére segítségükre voltak a fölöttük járó diákok.
egyedüli kétnyelvű osztályként elég sokszínű kis társaságot alkottunk. Sokan mindkét nyelvet majdnem anyanyelvi szinten beszélték, míg mások éppen hogy csak elkezdték tanulni a magyart vagy a szerbet. Ennek ellenére sikerült egy összetartó, baráti közösséget létrehoznunk. Igaz, nem mindenben értettünk mindig egyet, de ha egy dolgozat elhalasztásáról volt szó, mindig összetartottunk. Rengeteget harcoltunk a saját akaratunk eléréséért, ami miatt biztosan állítom, hogy az osztályfőnökünk még akarva sem tudna minket elfelejteni. Meg kell említeni, hogy az online oktatás eléggé keresztbe tett a közös terveinknek, de amint visszatértünk a 128-as terembe, egyből ment a tervezgetés az osztálykirándulások bepótlásáról, és persze a deáktéri csapatépítésekről. Amíg az évfolyamtársaink újabb és újabb osztálytermeket kaptak, mi maradtunk a mi kis 128-as termünkben. Csak a végzős évünkben, azaz idén kerültünk fel a tetőtérbe, és végre birtokba vehettük azokat a kényelmes foteleket. A gyönyörű szlovéniai utazás és a csehországi kirándulás lesznek életünk egyik legszebb élményei. Sosem fogjuk elfelejteni azt az esti bulit a Bohintónál, ahol az Ofönkkel együtt táncoltunk és énekeltünk, a raftingolást, vagy azokat a furcsa ízű forrásvizeket. Ki szeretném emelni, hogy az osztály egy része már elsőskora óta itt van, de van, aki már óvodába is ide járt. Ezáltal sokat köszönhetünk az alsós osztályfőnökünknek, Kovács Mirjanának, aki megtanította nekünk mindazt, amire később szükségünk volt. Mindig mellettünk állt, és szerintem kijelentetem, hogy jobb osztályfőnököt nem is kívánhattunk volna. Felsősként először Rácz Petin Veszna tanárnő vett át minket, majd Gyurkovics Zorica tanárnővel fejeztük be az általános iskolás éveinket. Nekik is nagyon köszönjük, hogy mindenben segítettek és biztattak minket. Nem utolsó sorban pedig meg szeretnénk köszönni az elmúlt 4 év legjobb osztályfőnökének, Nagy Ellennek, a kemény munkáját. Kemény munkáját. Egyesek már inkább felmondtak volna, ő mégis kitartott és elviselt bennünket minden nehézség ellenére. Köszönjük a rengeteg szép pillanatot, amit megörökíthettünk együtt, beleértve a közös kávézásokat és a Margit-szigeti piknikezéseket is. Hiányozni fognak a napok, amikor Zsombornak be nem állt a szája, és Katarina ordibált vele, hogy maradjon nyugton. Amikor Sztráhinyából csak dőlt a hülyeség, máskor meg Ányával és Lénával TikTok táncokat tanultak, vagy amikor Bránká a nagy puskamester gyártotta a cetlieit, mert más segédeszköz lebuktatta volna. Nem felejtjük el, hogy Darinkának minden héten új könyvet lehetett látni a kezében, amikor Milán filmet nézett az órákon, vagy éppen azt, amikor a két bolyán az iskolában pihente ki az éjszaka fáradalmait. Mi lett volna velünk, ami gyógyszertáros, élelmiszerboltos Doloreszünk nélkül? Petra ragályos nevetését sem fogjuk soha tudni kitörölni a fejünkből, sem Tapit a buldózert, akinek senki nem állhatott az útjába, vagy az irigylésre méltó divatszakértőket, Nikolinát és Máját. Irigyeltük Széniát is, aki mindig mindenben helytált, és minden kérdésre tudta a választ, és Vikit is, aki 10 perc alatt képes volt 3 oldalt írni bármiről. Mindig megmosolyogtatott, amikor Zsófi behozott valami finomságot, vagy gyönyörű portrét rajzolt valamelyikünkről. Emlékeztek a matek órákra, amikor Pali minden egyes órán a tollát szerelte? Vagy rám és Szuzira, a két éhen kórászra, akik minden hétre memorizálták a menza menüjét. Annak ellenére, hogy mindenkitől nehéz elbúcsúzni, a legnehezebb a pattársaktól, azoktól, akik szó szerint is mindig mellettünk voltak, és a legrosszabb napjainkon is mosolyt csaltak az arcunkra. Szomorús, egyben gyönyörű ez a mai nap, egy meghatározó szakasz végére értünk. Sokat változtunk, felnőtté váltunk. Most kezdődik igazán az élet. Rengeteg új lehetőség vár ránk. Drága osztálytársaink, nem volt egyszerű, de ezt is megcsináltuk. Mindenkinek további sok sikert szeretnénk kívánni, és megköszönni az igazgatónőnek, minden tanárnak és itt dolgozónak a kitartó munkáját. Engedjék meg, hogy egy Lenne Laura idézettel zárjam a beszédet. Sose fogjuk elfelejteni az együtt töltött 4 évet, de elképzelhető, sőt biztos, hogy a levelek ritkábbak lesznek, végül pedig teljesen elmaradnak. Egyszerűen azért, mert tovább lépünk, 1000 felé megyünk, és bár barátok maradunk, ezek az évek csupán emlékként maradnak meg. Dragi naši gosti, roditelji i prijatelji, poštovana direktorka, profesori i zaposleni, dozvolite mi da vas pozdravim u ime 12. razreda.
Kao što svi znate, iza nas su godine koje su nam donele mnogo toga i zato napisati ovaj govor nije bio baš jednostavan posao. Pokušaj da se sva naša iskustva, kako zajednička, tako i individualna, sažmu u jedan tekst, predstavljao je ozbiljan izazov. Zvanično, naša priča je počela 2. septembra 2019. godine. Naravno, u stvarnosti tih početaka je bilo više. Za neke od nas to se dogodilo nekoliko godina ranije, a za neke nekoliko godina kasnije. Menjali smo se od početka do kraja, i po sastavu, i po mnogim drugim stvarima. Nego, da se vratimo na 2. septembar. Bio je to jedan naizgled običan sunčani ponedeljak koji je u suštini promenio sve. Toga dana svi smo došli u učionicu broj 128, u kojoj ćemo igrom slučaja provesti naredne 3 godine, što tada još nismo znali. Spojile su se 3 grupe. Učenici iz nultog, učenici iz ovdašnje osnovne škole i mi, koji smo tek tada došli sa strane. Čekajući svog budućeg razrednog, gledali smo jedni drugi nervozno, ne znajući šta da očekujemo. Ipak su to bili ljudi sa kojima ćemo deliti prostor, vreme i iskustva naredne 4 godine. Plašili smo se, strašno smo se plašili, iako to nismo hteli priznati, ni sami sebi, ni jedni drugima. Hteli smo u očima drugih da delujemo samouvereno, kao da tačno znamo šta radimo, iako to često nije bilo tako. Trebalo nam je vremena da shvatimo da nije kraj sveta ako pogrešimo ili ako nemamo odgovore na baš sva pitanja. Više nas nije strah da jasno i glasno kažemo ne znam, jer na kraju krajeva mi smo samo ljudi i nikada nećemo znati sve. Pogotovo na početku svi smo hteli da budemo deo nečega. Svima nam je bilo važno da se osjećamo kao da smo dobrodošli, kao da pripadamo. Jer zaista, kada se čovek, tačnije dete od 14 godina, nađe u nepoznatoj, čak i stresnoj situaciji, najbitnije mu je da ne bude sam. Pored svojih razrednih drugova, imali smo na raspolaganju ostatak svoje generacije i starije učenike. Za nas koji smo živjeli u domu, bilo je neizbežno da ćemo se upoznati i izbližiti sa većim brojem vršnjaka, da ćemo biti usmeravani od strane starijih, a da ćemo kasnije i mi sami usmeravati mlađe. Naše odeljenje je na neki način uvek bilo priča za sebe. Družili smo se i sa ostalim odeljenjima, ali smo uglavnom najviše bili upućeni jedni na druge. Dok se ostatak generacije tokom godina selio iz učionice u učionicu, mi smo ostajali u svojoj 128. U svom malom svetu iz kog smo izašli tek na početku ove školske godine, kada smo krenuli u 12. razred. Iako smo bili i ostali najmanje odeljenje u školi, jedva da nas je 20-ak, oduvek smo bili glasni za njih 200. Šalu na stranu, mora nam se priznati da smo se znali boriti, i to ne samo glasom, već i svojim znanjem i veštinama. Moramo se osvrnuti na ozloglašeni karantin i digitalnu nastavu, koja je prepolovila naše gimnazijalske godine i uskratila nas za brojna druženja, putovanja i druge lepe trenutke. Ipak, digitalna nastava dodatno je učvrstila našu kolegijalnost, što se održalo i po povratku u naše dobro poznate školske učionice. Uvek smo bili spremni da pomognemo jedni drugima, kako samo znamo i umemo. Pored toga, svi naši zajednički projekti dokazuju da smo bili radi da jedni s drugima delimo svoje talente, sposobnosti, pa čak i kulturu. Zajedno smo naučili puno novih reči, šala i pesama na oba naša jezika. Pogotovo na pantljikama, pokazali smo da nas naše razlike ne razdvajaju, već nas čine bogatijima. Što se ekskurzija tiče, i njih smo na neki način uspeli da nadoknadimo. Pored obilazaka znamenitosti u našoj Budimpešti, krajem 10. razreda posetili smo prelepi Šijofog i impozantnu Tihanjsku opatiju na obali Tirkiznog Balatona. Na maturskoj ekskurziji divili smo se centralnoevropskim gradovima. Prošli smo kroz Bratislavu, Prag, Karlove Vari, Češki Krumlov, Češke Buđajovice, pa čak i Beč. Pored svega toga, za naše odeljenje kruna svih putovanja bila je naša jednonedeljna tura po Sloveniji. Jedno zaista neponovljivo iskustvo, za koje ćemo uvek biti duboko zahvalni i kog ćemo se uvek rado sećati. Ova godina bila je posebno važna za nas, i kao pojedince, i kao zajednicu, jer smo morali da se suočimo sa činjenicom da više nismo deca. Nismo više oni klinci koji su nekada davno ostavili iza sebe svoju porodicu i prijatelje i došli u potpuno nepoznatu sredinu, u kojoj smo morali sebi da budemo i mama i tata. Sada ne razmišljamo glavom deca od 15-16 godina, već glavom zrelih, mladih ljudi, pred kojima se proteže čitav jedan svet blistavih mogućnosti.
Ove godine, više nego ikad, trebalo je da se držimo zajedno, da budemo složni i da jedni drugima budemo najveća podrška. Svako od nas prošao je u ovom višegodišnjem periodu kroz iskustva koja se ne mogu ublažiti ili ulepšati domišljatim poređenjima, metaforama i šalama. Naravno, ta iskustva su neizostavan deo ove priče, jer su ona od nas načinila to što jesmo danas. Danas, kada stojimo jedni pred drugima i pred svima vama, i danas, kada s pravom možemo biti ponosni na sebe zbog svega sa čime smo uspeli da se izborimo, bez obzira na to što se događalo među nama, bez obzira na sve uspone i padove, jedno je sigurno. Uvek smo imali priliku da učimo jedni od drugih i zato kada pogledam sve nas, vidim neverovatno talentovane, spretne, ambiciozne, vredne i snalažljive ljude kojima je uspeh zagarantovan. Početaka smo možda imali više, ali kraj je samo jedan. Pa se zato i ova priča, kao i svaka druga, nekako mora privesti svom kraju. Iako postoje mnoge slične priče, za nas je baš ova posebna, jer drugu nemamo. Ova je bila samo naša, od prvog pa do poslednjeg dana. Za kraj, odnosno novi početak, prisetimo se reči našeg velikog pesnika Miki Antića. Na kraju svih krajeva uvek je jedan novi početak. Ovim putem bismo želeli da se zahvalimo direktorki, zamenicama, profesorima u školi i domu i celokupnom osoblju škole na ukazanim prilikama, pomoći i podršci tokom ovih godina. Naravno, najveću zahvalnost dugujemo našem razrednom, Alenu Nađu, koji je od prvog pa do poslednjeg momenta bio uz nas da nas bodri, brani, usmerava, koji nije mogao ostati ljut na nas duže od 10 minuta i koji je uvek bio beskrajno strpljiv. S njim smo jednako delili i sve najlepše i sve najteže trenutke. Osjećali smo se sigurno i voljeno. Razredni, hvala vam što ste radošću i energijom obojili naše godine provedene ovde i što ste nam pomogli da iz dece izrastemo u ljude. Draga direktorka, profesori i svi koji ste brinuli o nama prethodne 4 godine. Sećamo se, kao da je juče bilo. 2. septembra 2019. godine. Posle prve, uglavnom neprospavane noći u đačkom domu, sačekali smo prvo školsko zvono i ušli na svoj prvi čas. Bili smo poprilično čudan sklop novih lica i imena. Sedeli smo u klupama i zagledali se ispod oka. Kako smo samo vrhunski glumili opuštenost. Tog prvog ponedeljka u septembru postali smo 12B. Svako je sa sobom doneo neku svoju priču. Za ove 4 godine sve smo to isprepletali, spojili i napravili bolje, lepše i jače. Radovali smo se medaljama, nagradama, velikim i malim uspesima. Plakali smo i sa razlogom i bez, ali smo uvek imali rame za plakanje. Nestašluke nećemo spominjati, potrajalo bi. Proslavljali smo punoletstva, putovali jedni kod drugih, upoznali braću, sestre, bake i deke i, naravno, roditelje. Neki od njih su počeli da se druže, pa mogu i da nam se zahvale za nova prijateljstva. Danas, još samo danas, pred vama stoji 12B. Ne bilo koje. Stoje maturanti generacije 2019-2023. Mi bi rekli da smo po mnogo čemu posebni. Ako i nismo bili najbolji, trudili smo se najbolje što smo mogli. Otići ćemo dalje u svet, ali ono što će nas razlikovati od svih drugih je to što smo bili učenici Tesle. Ta jedinstvenost će nas pratiti kroz ceo život. Kada smo kod života, da li ste se nekada zapitali koji su nas to putevi sakupili sa svih strana i spojili baš ovde? Ne, to nije slučajno. Iz nekih velikih razloga je trebalo da se sretnemo. Iz nekih lepih razloga to nas obavezuje da trajemo. Obećavamo da nećemo plakati. Želimo da nas pamtite po bezrazložnom smejanju, šalama i bezbrižnosti. Dragi profesori, obećajte nam da danas nećete plakati. Hoćemo da vas pamtimo jake, odvažne i pre svega
ponosne. Radujte se svemu što ste uspeli da nas naučite. Radujte se svakom našem budućem uspehu, jer znate da iza toga stoji deo vas. Danas pakujemo kofere. Ponovo. Za ove 4 godine mnogo puta smo ih pakovali, vukli, raspakivali, pa u krug. Ipak, ovaj koji ćemo danas poneti je najteži. U njemu nosimo uspomene. Voli vas 12B. Kako započeti nešto čemu je danas došao kraj? Šta prvo napisati, naglasiti i sa ponosom izgovoriti, a šta ipak prećutati i samo kroz aluziju nagovestiti? Draga moja generacijo, dragi profesori, razredne starešine, cenjena direktorko, dragi svi prisutni ljudi, kako biste vi rekli zbogom? Bili smo hrabra deca koje su svoje domove napustila sa veoma malo godina. Sada treba da napravimo još jedan hrabriji korak, da napustimo dom koji smo gradili zajedno 4 godine. Svaki maturant koji danas ovde sedi stekao je novu, veliku porodicu. Možda nestabilnu, punu spletki i dobacivanja, ali ograđenu bezuslovnom, neobjašnjivom ljubavlju. Da li je moguće da se ova naša godinama građena porodica razilazi na različite strane, kreće na put ka još većem uspehu? Možemo li da dobijemo još jedan mali odmor, samo da trknemo do bifea po kapućinu i lepinju ili aparat za kafu ponovo ne radi? Žurite li da spakujete kofere pune uspomena i sećanja ili ste za još jedno piće, baš tu, u Kalicki iza doma? Ko će se sada čekati na našim lokacijama, sedeti u našim parkovima, na našim klupicama, pevati naše pesme i živeti naše živote? Šta će sada da odjakuju ulicama Budimpešte kada naši glasovi napuste? Neke nove generacije proklinaće svaki stepenik koji vodi do našeg Golubarnika, urezivaće svoje inicijale u sada već ne toliko naše klupe, smišljaće nove načine da odlože kontrolne, nove razloge zašto kasne na prvi čas, a mi ćemo nekim novim ljudima, na nekim novim mestima, tražiti baš ono što danas ovde ostavljamo. Moje 12C. Kao da smo se juče okretali oko sebe, gledajući međusobno izgubljena i preplašena lica. Sklapali smo neka danas već nezamisliva prijateljstva, a od tada se toliko toga promenilo. Kada bi rukovodstvo škole ponovo moralo da izabere najrazličitije učenike i spoji ih u jedno odeljenje, ne bi uspelo. Apsolutno smo neponovljivi. I, makoliko neverovatno zvučalo, te razlike su nas bližile. Svaka osoba imala je svoju čudnu ulogu u ovoj našoj 4-godišnjoj drami. Svoju ulogu su imali onih 6 koji su nas napustili, ali ih se rado uvek sećamo. Znate kako kažu, najjači opstaju. Hvala vam što smo zajedno istrajali, bili najjači, najsmešniji, najdosadniji, najposveđaniji, najemotivniji. Znam da smo sigurno bili najbučniji. Da li na temu ženskih prava ili Andrew Tate-a, tema za raspravu nikad nije nedostajala. Kažu da život piše romane. Naš je imao odlike drame, a započe u 1. godini, baš na časovima drame. 4 godine nizale su se brojne uloge, a naša Dunja Jošić bila je i glavna primadoma dramske sekcije, imajući još bezbroj drugih uloga. Branko, brat, je takođe deo nekih predstava, kao i naš slavni istoričar, delio klupu sa Andrejem, današnjeg dana najsrećnijim likom u razredu. Postoji još neko ko se danas raduje. To je Ivona, jer je njenom školovanju u gimnaziji došao kraj. Luna i Luka više neće morati da pakuju kofere vikendom, danas će doživjeti prvu subotu u Budimpešti. Posebno mesto u razredu zauzimaju Ljubiša i Una Bidželika, koji se uvek nekako nađu u sukobu mišljenja. Filip više neće uzimati 4 hleba za užinu, zato što mu je to srećan broj, a Denisu će najteže pasti razdvajanje od školskog bifea. A šta će matke bez Denisa? Uspeli smo međusobno da izgradimo jedni drugi u bolje i snalažljivije ljude, baš kao što su njih dvojice jedno drugom pomogli. Treba svi da se naviknemo na drastične promene koje slede. Jedna od njih je, nema više časova fizičkog. Koje odeljenje će se boriti da barem jednom prebaci loptu preko mreže? Morat ćemo poslati Sofiju Živulović da im pokaže kako se to radi. Nogom. Jana ili Marija Kapičić su nažalost često ispaštale posljedice tih odbojkaških turnira, ali ih to nije sprečavalo da budu slavuji naše male zajednice i školskog hora. A šta reći za talentovane košarkašice? Coku i Škoričku, kao i odbojkašice Nataliju i Uzarić. Bile su noćna mora ekipama na đačkim olimpijadama. A Teodora i Iva Stejović su ipak košarku zamenjala ispijanjem kafe. Tu je naravno i naš simpatični Jovan,
Osoba koja se uvek smeje na svoje fore, pa smo morali i mi da se smejemo sa njim. A kad on nije bio u formi, Marija Jeremić ga je menjala, kad god se pojavila u školi, a to se retko dešavalo. Tu sam i ja sa mojim najviše puta izgovorenim rečenicama. Dobro jutro, izvinite što kasnim, nemojte da me upišete kasniću ili kasnim, gde imamo čas. Za razliku od mene, Una Jakovljević je uvek bila zainteresovana za odlazak na ručak pre kraja časa. Anđeli Miletić je ručak bio manji problem. Pored knjiga, uvek je nosila hranu i ogromnu količinu kafe. Dragi moji 12C, nismo ispunili naš plan da kupimo jednu mikrotalosnu ili eventualno mini frižider za učionicu. Hvala Bogu, Herbalife ne mora da stoji u frižideru niti da se zagreva, pa Miljana nije morala da brine. Ako ipak nisam uspela u potpunosti da vam dočaram sliku svog odeljenja, ubeđena sam da Kaća ima snimljene najlepše trenutke ove 4 godine. Slobodno joj se obratite. I naravno, uloga bez koje mi ne bismo bili mi jeste naša razredna, koja zaslužuje ogroman aplauz i pohvalu. I pohvalu što je izdržala sa nama do kraja. U buduće razredna ne morate više brinuti o našim izostancima. A mi, koliko god se trudili, ne možemo da zaustavimo ili bar usporimo vreme. Uvek smo brojali dane do raspusta i odlazaka kući. Sada bi sve dali da ih brojimo unazad. Da nakon 13. maja dođe 12., nakon njega 11. i da se vratimo baš na taj prvi čas drame. 4 godine smo proveli u Budimpešti. 4 života bismo sada dali da ne moramo o ovoj temi da govorimo kao da je završena. I zapravo, nije kao, nego je zaista kraj. Naše 4 godine sada ne mogu da odlože svoj rok trajanja, a mi najiskrenije nismo spremni da kažemo s Bogom. Ali, ništa od toga. Za kraj je ostalo samo da vam se zahvalimo svima vama koji ste ovde, bilo da ste roditelji, prijatelji ili profesori. Vi ste, zajedno sa nama, učinili ovo predivno 4-godišnje iskustvo mogućim i nezaboravnim. Pamtite nas, jer mi vas sigurno hoćemo. Dragi roditelji, profesori i cenjeni gosti, važno je da pomenemo kako postoji još jedna divna stvar koju smo u ovoj školi naučili. To je smisao reči zajedništvo. I to ne teoretski, već u praksi. Neprocenjiv je to osjećaj kada znate, ako ste u nekom problemu, da će vam sigurno neko priskočiti u pomoć. To je jedna lepa vrlina koja krasi ovu malu zajednicu Srba u Budimpešti. Zbog toga, u ime cijele generacije maturanata, želim da se zahvalim srpskim samoupravama koje su nas finansijski podržale u organizaciji manifestacije opraštanja maturanata i naše želje da ona bude nezaboravna. Želimo da se zahvalimo Srpskoj samoupravi Nova Pešta i posebno profesorki Mirjani Tragor, Srpskoj samoupravi Zuglo i posebno profesorki Kseniji Sušić-Markov, Srpskoj samoupravi Jožef Varoš i posebno profesoru Mitru Krkeljiću, Srpskoj samoupravi Buda Erš i posebno profesorki Marini Remeli, Srpskoj samoupravi Teres Varoš i posebno Milici Nemenji. Još jedanput, u ime cijele generacije 2019-2023, hvala za sve. Sa velikim zadovoljstvom pozivamo sve prisutne da nakon našeg slanja nebu balona sa željama nastavimo naše druženje na koktelu koje će biti priređen u auli škole. Kedves szülők, tanárok és tisztelt vendégek! Fontos megemlíteni, hogy többek között van egy kiemelkedően csodálatos dolog ebben az iskolában, ami nem más, mint a közösség. Felbecsülhetetlen érzés, amikor tudod, hogy ha bajban vagy, akkor valaki biztosan a segítségedre lesz. Ez az egyik gyönyörű erény, ami ezt a kis budapesti szerb közösséget díszíti. Ezért az érettségizők egész generációja nevében szeretnék köszönetet mondani azoknak a szerb önkormányzatoknak, amelyek anyagilag támogattak bennünket a ballagási rendezvény lebonyolításában, és segítségünkre voltak, hogy felejthetetlenné tegyük ezt a napot. Szeretnénk megköszönni az újpesti szerb nemzetiségi önkormányzatnak, és különösen Tragor Mirjana tanárnőnek, az zuglói szerb önkormányzatnak és különösen Sušić Markov Ksenija tanárnőnek, a Józsefvárosi szerb önkormányzatnak és különösen Krkeljić Mitar tanárúrnak, a Budaörsi szerb önkormányzatnak és különösen Remeli Marina tanárnőnek, a Terézvárosi szerb önkormányzatnak és különösen Neményi Milicának.
Még egyszer az egész 2019-2023-as generációja nevében köszönet mindenért. Nagy örömmel hívunk minden jelenlévőt az állófogadásra, ami az iskola aulájában lesz. Pozivamo maturante da okače svoju trak generacije na školsku zastavu. Trak generacije će staviti učenici 12. B razreda, Mija Jovanović i Aleksa Pršić. Most arra kérjük a végzős évfolyam képviselőit, Jovanović Miát és Tršić Alekszát, hogy tűzzék fel a generációjuk címerét az iskolai zászlóra. A sada molimo direktorku škole, dr. Jovanku Lasić, da se obrati maturantima. Most pedig felkérjük iskolánk igazgatónőjét, dr. Jovanka Lasićot, hogy mondjon egy pár szót a végzősöknek. Dragi maturanti, poštovani roditelji, cenjeni gosti, ja ne znam kako se vama čini, ali meni se čini da vreme prolazi sve brže i brže. Ko da je bilo juče kad smo prethodnu generaciju ispratjali, međutim sad smo opet tu. Ova generacija je po mnogo čemu posebna. Preturila je mnogo toga preko glave, o čemu su pričali i vaši govori. Međutim, posebna je i zbog toga, jer među vama ima mnogi koje bukvalno već 15 godina pratimo kako odrastaju sa nama, ali bez obzira na to ko kad je došao kod nas, sigurno je postao drugačiji, a nadam se i zreliji za ovo vreme. Ono što je najvažnije, da budete spremni za nastavak, a ja se nadam da smo vam mi to obezbedili, i što se tiče znanja i što se tiče nekih moralnih principa. Ono što je sad možda najvažnije, da imate zdravlje i da imate mogućnosti da nastavite da se školujete i da završite ono što ste počeli ovde kod nas. U svakom slučaju, predstoji vam možda najuzbudljiviji deo života, prema tome, kako kažu carpe diem, iskoristite sve mogućnosti koje će vam se u narednom periodu pružiti, ali zapamtite onu moju rečenicu koju u svakoj generaciji kažem, pamet u glavu, a ostalo znate i sami. Ako nešto nije bilo u redu, nemojte da zamerite, znajte da su namere uvek bile dobre. U narednih 5-10 godina nećete se sećati svega ovoga, međutim jednu stvar morate da ispoštujete. Ova prijateljstva koja ste tu sklopili, prije nego što bi buba uđe uvo, ova prijateljstva koja ste tu sklopili su prijateljstva bez interesa. Negujte ih, nemojte ih zaboraviti, čuvajte ih, a za 5-10 godina, 15, kad bude uzbudljivo da se vratite na ovo mesto i da se sretnete, sa velikim zadovoljstvom vas čekamo, uvek ćete biti kod nas dobrodošli, i nadam se da ćete nas sačuvati u najboljem sećanju. A sada bih, ako je tako predviđeno, želeli da nagradimo one učenike koji su nas zadužili svojim angažovanjem, učenjem, ambicijama, ponašanjem, i da ponesete jednu malu uspomenu odavde, prije nego što nas u potpunosti napustite.
Kao što znate, svake godine pokušavamo da izaberemo nekoga ko je možda u svakom pogledu bio najbolji među vama. Uvek ima puno kandidata i svi su oni verovatno zaslužni. Međutim, ipak mi moramo jednog čoveka, jednog učenika da izaberemo. Na nastavničkom veću i na glasanju u nastavničko veće se odlučilo da đak generacije bude Ksenija Lazić. Vama i takvih koji su se maksimalno angažovani, maksimalno su se trudili, ali ima nešto u njima što nam kaže da će ta njihovo razviće tek u narednom periodu upotpuniti. I zato smo pre par godina odlučili da osnujemo i nagradu đak prominent, đak koji obećava, i opet na osnovu glasanja nastavničkog veća naslov đaka prominenta je dodeljen Branku Simiću. Naravno, ja se već, može se reći, decenijama suočavam sa tim da me etiketiraju kao direktorka i luda za sportom. Možda ima u tome nešto istine. Tako da, svake godine, zahvaljujući sjajnim uspesima o kojima ste i vi govorili u vašim govorima, biramo i sportistu generacije. Opet na osnovu glasanja nastavničkog veća, sportista generacija je Sofija Grgovski. Ima i takvih učenika sa nama koji, kažem, kao što sam već rekla, bukvalno odrastaju pred nama i pratimo kako stasavaju, i koji imaju vrlo bitnu ulogu u tome kako se škola pokazuje, prikazuje, prezentuje. I zato sam ove godine odlučila da gramatu Nikola Tesla, koju imam pravo ja kao direktor da dodelim, želim da dodelim Leni Ember. Slede oni učenici koji ništa manje nisu zaslužni nego do sada nagrađeni, i koji su, nije tajna, bili u konkurenciji maltene za većinu ovih kategorija gde smo sad već proglasili, ajde da kažem, zaslužne. I tako da vas molim da sa istim poštovanjem i sa istim aplauzom pozdravite one koji su zaslužili da dobiju opštu pohvalu nastavničkog veća i za postignute rezultate i za učešće u vanškolskim i vanšasovnim angažovanjima i za promovisanje naše škole u drugim oblastima, i zato želim diplomu da dodelim Natalji Tomić. Opet neko ko je najpoznatiji za mene po svojoj svestranosti, u mnogim akcijama sam ga videla, a ponekad sam i bila sa njim, izgleda da nisam uspela da se spasem od bube. Zato želimo da dodelimo, zbog opšte pohvale nastavničkog veća i za angažovanje u vanškolskim aktivnostima i u sportu, Aleksi Trišiću! I sad sledi
jedan učenik, učenica sa kojom sam također možda i malo više vremena provela, koja je bila aktivna u svim mogućim akcijama, a naročito u odbojkaškoj ekipi. Opšta pohvala nastavničkog veća za odlično učenje, za primjerno vladanje i za angažovanje u vanškolskim aktivnostima i školskoj odbojkaškoj ekipi za Nataliju Zuković. Još uvijek smo kod opštih pohvala nastavničkog veća. Sljedeća diploma za sve što je činila za školu uručuje se Ivoni Živković. Još uvijek opšta pohvala i angažovanje u vančasovnim aktivnostima i odbojkaškoj ekipi Mi Jovanović. Opšta pohvala nastavničkog veća Anastasiji Bukvić. Također, opšta pohvala nastavničkog veća zbog svega što je pokazala u prethodnim godinama, Senki Krcić. A sad neko ko je u najboljem momentu došao i nadam se da se dobro osjećao kod nas. Diploma se dodeljuje za odlično učenje, primjerno vladanje i angažovanje u školskom horu Uni Bjelici. Sad sledi opet neko koji je bukvalno odrastao pred mojim očima i koji je aktivno učestvovao i bio uvijek prisutan kad je trebalo za školu. Zato želim da uručim diplomu za dobro učenje, primjerno vladanje i 12 godina školovanja u našoj školi Viktoriji Endredi. I sad opet neko, da tako kažem, iz mog porodičnog kruga. U suštini ona se možda nije 12 godina školovala kod nas, ali kao da jeste. Za dobro učenje, primjerno vladanje i 12 godina školovanja želimo diplomu da dodelimo Branki Ćosić. Ja mislim da je ovo jedna dobra ekipa u 12. A razredu koja je stvarno dugo, dugo sa nama. Slijedi opšta pohvala nastavničkog veća za odlično učenje, primjerno vladanje, učešće u horu i za 12 godina školovanja u našoj školi Suzani Kosnovski! Još uvijek smo kod opštih pohvala, samo da vidite koliko ima dobrih učenika u našoj školi. Opšta pohvala nastavničkog veća dodeljena je Jani Vasić.
Za odlično učenje i primerno vladanje diploma se dodeljuje Katarini Jakovljević. Odlično učenje i primerno vladanje, što je možda i najvažnije, diploma se dodeljuje Miljani Jocić. Takođe za odlično učenje i primerno vladanje, diploma se dodeljuje Teodori Radin. Odlično učenje i primerno vladanje, diploma se dodeljuje Dunji Stanković. Koja je pročitala tako lep govor. Opšta pohvala nastavničkog veća za odlično učenje, primerno vladanje i angažovanje u dramskoj sekciji, po meni znate, za Dunju Jošić. Odlično učenje, primerno vladanje i angažovanje u školskom horu za Sofiju Živulović. Govoru je spomenuta, mi sad dodeljujemo za odlično učenje, primerno vladanje i angažovanje u horu Mariji Kapičić. Još uvijek opšta pohvala, neko ko je bio sa nama pa je otišao pa nam se vratio, nastavničko veće dodeljuje diplomu za odlično učenje, primerno vladanje i učešće u horu Hani Gereg. Još uvek opšte pohvala. Opšta pohvala nastavničkog veća za odlično učenje i primerno vladanje Maji Bite. Sad neko ko je bio kao zec u šeširu, uvek smo mogli da ga cimnemo ako nam je nešto trebalo. Dobar učenik, primerno vladanje, opšta pohvala nastavničkog veća za diplomu, to jest diploma za to, Strahinji Zekanoviću. Opšta pohvala nastavničkog veća za odlično učenje, primerno vladanje, nekoga koji je i po liku specifičan, dodeljuje se Katarini Karačan. Još uvek su dobri učenici. Za odlično učenje, primerno vladanje i angažovanje u školskom horu Jani Čolović. Odlično učenje, primerno vladanje i angažovanje u školskoj košarkaškoj ekipi. Diploma se dodeljuje Ljubiši Vujoviću. Opšta pohvala nastavničkog veća i za angažovanje u školskom horu dodeljuje se diploma Milici Ilić.
opšta pohvala nastavničkog veća za odlično učenje, vladanje i za angažovanje u školskom horu Jani Radulaški. Nije slučajno. Opšta pohvala nastavničkog veća za učenje i vladanje i za angažovanje u školskom horu. Diploma se dodeljuje Milani Nikoletić. Opšta pohvala nastavničkog veća. Možda mi nismo dovoljno kritični nastavničkog veća. Šta vi mislite? Za odlično učenje i vladanje i za angažovanje u dramskoj sekciji Tari Radinović. Sad slede diplome za naše sportiste koji su se u jednoj, a ponekad i u dve ekipe bili angažovani i postizali sjajne uspehe i najlepše i na najbolji način promovisali školu, tako da za angažovanje u školskoj, fudbalskoj i košarkaškoj ekipi diploma se dodeljuje Davidu Vasiću. Angažovanje u školskoj odbojkaškoj ekipi koja je sad već maltene u celoj državi poznata, diploma se dodeljuje Ivi Zarić. Za angažovanje u školskoj košarkaškoj ekipi, verujte mi, nije bilo jednostavno sve ove četiri godine, diploma se dodeljuje Anđeli Škorić. Slede fudbaleri za angažovanje u školskoj fudbalskoj ekipi Aleksi Rosiću. Za angažovanje u školskoj fudbalskoj ekipi Petru Rađenoviću. Za angažovanje u školskoj košarkaškoj ekipi Denisu Baršonju. I na kraju, ali ne u poslednjem redu, neko ko je takođe 12 godina sa nama, nije bilo lako, nije bilo jednostavno, ali smo došli do kraja, želimo da dodelimo diplomu Milanu Feldiju. I evo, ja sam stigla na kraj možda najinteresantnijeg dela. Sama činjenica da je skoro polovina od ove generacije zaslužila da bude nagrađena na neki način pokazuje koji ste vi kvalitet. I hvala vam što ste bili naši đaci, hvala vam što ćete, ja se nadam, odneti dobar glas škole na daleko. Čuvajte se, čuvajte zdravlje, budite dobri i vratite nam se kad vam bude to bilo interesantno. Želim vam sve najbolje, hvala vam. Ja se izvinjavam, nešto sam propustila, pošto ima i takvih učenika među vama koji su se angažovali toliko kvalitetno i toliko samo pregorno u određenim segmentima, da želi otac Zoran Ostojić želi da nagradi one koji su učestvovali u horu,
a pored mene je i Zorica koja želi za dramsku sekciju, a negde bi trebao tu da je i Dušan. Evo ga, za taban. Znači, to su sve aktivnosti koje se vezuju i nas i toliko ste bili dobri da oni žele i posebno da vam se zahvale, tako da još jednom hvala i predajem njima reč. Dragi maturanti, evo, meni je pripala velika čast, ničim zaslužena, da vas ja pozdravim sve u ime eparhije Budimske, da vam prenesem pozdrave i blagoslov našeg episkopa gospodina Lukijana, koji zbog obaveza na crkvenom saboru koji počinje sutra nije u prilici da bude ovde fizički sa nama, ali siguran sam da je zajedno sa nama u molitvama. Ono što želim vama da kažem jeste da ćete zauvek ostati u našim srcima, da ćemo vas se svi molitveno sećati, a posebno bih želeo da se zahvalim devojkama koji su od samog početka došle u naš hram i bili stubovi naših bogosluženja, i to želim da se zahvalim Mariji Kapičić i Milici Ilić. I zaista su bile revnosne na bogosluženjima i da im se izvinim, nekada su me na večernjoj službi i čekali kada bi ja zakasnio, ali Kapičićka je bila tu i Milica su uvek bile tu da sa njima počne bogosluženje, i zaista su bili stubovi našeg hora, sigurno će nam hvaliti, ali želim da im Sveti Georgije, koji je zaštitnik našeg hrama, da im uvek bude putovođa i da osvetlaju svuda obraz i naše crkve i naše škole, u što ne sumnjam, i eto, da su uvek vrata crkve otvorena za njih. Dobar dan. Ja sam pripremila jedan duži govor, molim vas budite strpljivi, naravno šalim se, jako je hladno, znači brzo ću završiti. U ime svih članova dramske sekcije čestitam svima vama, dragi maturanti, a među vama su neki koji su meni posebno dragi. Sa vama, sa vašom generacijom smo doživeli, mogu da kažem, najveći uspeh što se može dogoditi u životu jedne dramske, školske dramske sekcije. Prošle godine na daskama Nacionalnog teatra, kada ste osvojili baš puno pozitivnih komentara, i sa strane publike i sa strane stručnjaka mađarskog pozorišta. Ja bih se zahvalila za naše divne i možda i manje divne zajedničke trenutke jednoj devojčici koja, eto, više nije devojčica, ovde pred svima kažem: Dunja, ti si jedna prelepa mlada dama. Molim jedan veliki aplauz za Dunju Jošić. Još jedna divna dama koja je osvojila moje srce odmah na samom početku svojom vedrinom i veoma toplim svojim emocijama, i naravno čestitam ti za veoma lepa glumačka rešenja, a ona je Tara Radinović. Sa nama je i jedan mladi gospodin koji je svojim entuzijazmom i marljivošću doprineo velikom uspehu dramske sekcije, Branko Simić. I za kraj ostala je još jedna divna mlada dama koja će, nadam se, oprostit će meni da nije dobila uvek željene uloge samo zbog prostog razloga što smo u veoma bliskim rodbinskim odnosima. Zahvaljujem se i njoj na pomoći, na divnim idejama, za njen divan glas, a ona je Lena Ember.
kraj svima vama želim puno, puno sreće i samo možda najjednostavniju stvar, budite uvek zadovoljni i dobri ljudi. Hvala lepo. Dragi maturanti, dragi gimnazijaci, dragi gosti, mogli bi zaigrati, znate to naše, ajmo sad, okej. Okay. U ime Srpskog kulturno-umjetničkog društva Taban ja bih se samo želio zahvaliti jednoj gospodi, jednoj curi, jednoj ženi, a to je Jana Radulaški koja je bila s nama i igrala s nama. Jana, dođi da ti se zahvalimo. I naravno, ne u posljednjem redu, imali smo od samog početka jednog momka, a to je Bojan Mišijenović. Puno ti hvala na radu, što si bio s njim. Hvala njima, a vama puno sreće vam želimo. Ima kuda tamo, živeli, srećno. Ajde, bre, kroči. Skloni to. Zoli, hvala. Ništa ljudi, ja bih vas zamolio da sad svi ustanemo. Ajde svi, ajde. Malo da se smijemo, dosta smo plakali, ajde. I želeo bih da vam napomenem da igrate sa nama zajedno, molim vas. Ajmo. Dobroveče svima, gledate najbolji ples Pantlika 2010. godine. Sada svi odmah ustanite i pratite dobro što vam pokazujem. Idemo. Jedan levo, desno dva. Jedan napred, nazad sad. Okret, ruke gore, osmeh na lice i mešajte kukovima. Jedan lijevo, desno dva. Jedan napred, nazad sad i mješaj. A naročito vi iz sljedećih gradova. Kragujevac, Novi Sad. Sošik ples, nadam se ste bili dobri, vi gospođe u prvom redu, odlični ste, svaka čast. Idemo još jedan put. Jedan levo, desno dva. Jedan napred, nazad sad. Okret, ruke gore, osmeh na lice i mešajte kukovima. Jedan lijevo, desno dva. Jedan napred, nazad sad i odmori. E, dosta je od nas, a ti Evropo, mješaj! Kragujevac, Novi Sad, Subotica, Beograd. I na kraju, dragi maturanti, vreme je da uzmete olovke ruke i napišete želju za neko buduće ja. Kedves vas végzősök, itt az ideje, hogy felírjátok a kívánságaitokat a papírra a jövőbeli éneteknek. 3, 4, 5! Stvarno sam htio vidjeti te opet sa istim smjerom. Na ustama tvojim priđaju kiši o bilo čemu. Ne priđaj o sebi, još toga se bojim. Neka sam proklet